te Ferguson pohvali, zaboraviš na Arsenal. Navijači Arsenala, bolje nemojte slušati ovu priču. Andreas Pereira ispričao kako se totalno neočekivano desio njegov transfer u United i pored činjenice da je voleo Arsenal. Moja želja je bio Arsenal, uvek sam voleo kako igraju, a u to vreme je prve mečeve za klub igrao Jack Wilshere, čiji sam dres imao. Onda se javio United, ja sam od uvek bio fan Cristiano Ronaldo, pa mi je tata rekao da čujemo šta oni imaju da kažu. Planirao sam da ih ispoštujem na sastanku i zatim potpišem za Arsenal. A onda se pojavio Sir Alex Ferguson. Prišao mi je, javio se i rekao da mu se dopada kako igram i da me je gledao na najkupu. Bio sam šokiran. Odmah sam shvatio da me ne zanima Arsenal. Sećam se da sam urlao, ostajem ovde, volim Ronaldo, volim Rooney, volim sve iz Uniteda, totalno ludilo. Gde biste vi pre prešli? Arsenal ili United?